Dobrodošli u novi vlog. Evo me u kupatilu. Malo pre sam oprala kosu, dosta je kasno. I tražili ste mi da vidite kako uvijam kosu pomoću one trake. Što sam uzela u DM-u. Ja sad naravno sam uzela samo jednu. Znači gumena je traka. Ovako. I potrebno da je ovako ravno stavite. Na onako mokru kosu, malo naravno isfrotiranu. E sad, ja sam ovu stranu već uvila, opet tu su sede, još nisam ofarbala. Ali ajde, ne mogu nikako da vas stavim u kupatilo, nemam gde da bih mogla da vam pokažem kako. Ali princip je vrlo jednostavan. Ja ću pokušati sad s jednom rukom. Uhvatite, ja onako uhvatim ovako jedan pramičak. I potrebno je, da, prethodno naravno češljate kosu koliko je to moguće. I sad samo ovaj kraj spakujete iza trake. Nema šanse da ja to jednom rukom, pogotovo ne sa ovolikim noktima. Ali evo ga. Vi sad to ne vidite, sve je crno. Potrebno je onda da uzmete drugi pramen, odnosno nema veze ako uzmete isti taj, jer idete redom. Ovako, otprilike. I onda zavijate tako, znači samo iza trake. Ne znam kako da vam objasnim. Vrlo jednostavno. Kad se sve uvije, ja uvijem skroz do kraja dokle mogu. Ovdje ću možda još uzeti ovako jedan mali pramičak. Ja posle ovako kosu, hajde da uvijem pa ću vam pokazati. Ne mogu nikako da vas negde stavim pa ćete vidjeti kako izgleda. E, evo, uvila sam i drugu stranu. Ovdje naravno malo naborano s ove dve strane jer jel, tu je kosa. Naravno, u traku ne ostavim ovako, nego je sad blago, blago dignem do temena. I to izgleda ovako. I meni je ova frizura super, zato što sutra ja ovako prespavam sa ovako mokrom kosom, sa tim, i to sve lepo stane na svoje mesto. I super mi je ova frizura zato što bukvalno mi traje danima. Nosim 2-3 dana ovako svezano, da tako kažem. Ovo ne uvijam jer meni je ovo kovrđalo samo po sebi, tako da ne izgleda ružno. A ko ima od vas dužu kosu, ja dok sam imala jako dugačku, ja sam to sve što mi ostane nazad, napravim pletenicu i bude super. Tako da ja ovo nosim bukvalno 2-3 dana i onda četvrti skinem ovu traku i budu lepi talasi. I tako da ja celu nedelju imam neku frizuru. Meni je to super zahvalno, pogotovo sad leti. Kad se ide i na more i na bazene, mislim, super mi je. Tako da, like ako vam se sviđa, pišite mi da li ste probale ili ćete probati. A ja ću sada da stavim jednu masku na lice. Zato što sam nešto slinava i kijam juče i danas. I ovdje mi je sve osušeno, bukvalno. Bukvalno mi je suva jako koža oko nosa od stalnog duvanja u maramicu. Pa ću kasnije staviti neku hidratantnu kremu, malo jaču. Ajde vidimo kako izgleda ova maska, baš me interesuje. Pa jao, kako je dobra. Jeste da je prošao Uskrs, ali ja sam sad zečica prava. Maska je za hidrataciju i baš je lepo natopljena. Maska nije baš onako mekana kako bi ja volela, ali je okej, sasvim. Nije da me nešto grebe. Meni u pozadini radi mašina. Prošla je ponoć. Ja ću sad malo držim ovu masku, malo još da gledam seriju. Pa posle ukrpe. A mi se vidimo sutra. Ćao. I ovako izgleda konačni rezultat. Dva dana sam nosila onako uvijenu kosu, da tako kažem, u trakicu. Sad vi ne vidite ovdje, ja sam je malo sa uljem, ali prelepe su ove loknice. Idemo u opštinu da sredimo izvod sa slikom za Vuka, za prelazak preko Kosova nam je potrebno to. Zbog deca moraju da imaju izvod, ne treba im, pošto nemaju ličnu kartu, a mi odrasli s ličnom kartom. Tako da idemo sad to da završimo. Danas mi je inače rođendan. Sva sijam. 46 puni, nemojte nikom da kažete.
I evo stigli su mi pokloni za rođendan. Ovo je od sina i Saške. Posle ću vam pokazati. I ovaj ogromni paket mi je stigao od Ninoslava. Sad ćemo da vidimo šta ima unutra. Kutija je prelepa. Prelepa. Hajde da vidimo šta ima u njoj. Wow, kutiju ću sigurno da sačuvam. Dobro, zaštitila. E da, ovo mi je stiglo iz Amerike. Dobro, to je inače moje. I ovo je stiglo iz Amerike. Ok, to nije poklon sigurno. A ovo je poklon, pretpostavljam. Jao, šta je ovo? Ovo je porukica. Hajde, da li da je pročitam sad ili nasamo? I evo, izvadila sam čestitku. Kaže, kraljice, srećan rođendan. Da vidimo šta piše unutra. Dragi moj Stanimire, ako si mislila da sam zaboravila na tvoj rođendan, prevarila si se. Neka ti je srećan i još mnogo godina da ga proslavljaš. Joj, hvala. Krenule su mi suze na oči, bukvalno. Baš ti hvala. Ja, ovde ima knjiga, ona zna da ja isto volim da čitam. 8 koraka do finansijske sigurnosti i otvorenja snova, pametna žena, bogata žena. U, ovo je štivo baš za mene. Ja, jedva čekam ovo da počnem da čitam. Odlično. Šta je ovde, ima jedna čokoladica, dobro. Ovo mi je upalo u oči. Ovo ja nisam naručila. Iz Amerike, a ovo je iz Amerike, 100%. Jao, nisi mi valjda jednu sveću spakovala. Jao, jeste sveća. I ovo je bilo u njenom live-u, sam gledala kako se oduševljava mirisima. Rose Vanilla, Bath & Body Works. Ja moram ovo bukvalno odmah da pomirišem. Jao, što ima divan, nežan miris, vanila i ruža. Vi ne shvatate kako ovo lepo miriše. Joj, hvala ti Ninoslave. E, a toliko sam želala sveću od Ande iz Bath & Body Worksa. Međutim, nisam naručila, znam da je rekla prvo ona da proba zbog staklene ambalaže, pa... A šta je ovo? Jao, minđušice. Jao, što su lepe. Ajde, posle ću da otvorim da vam pokažem. Ali evo, nazire se koliko su lepe, nežne. Ekstra. Šta je ovo? Ovo je posebno nešto upakovano. Sad ću ja da otvorim da vam ne šuškam. I evo minđušice. Ja, ako se ne varam, reći će mi ona, ja mislim da ovo je isto iz Amerike, jer ja sam ovakve neke gledala i jako su mi se dopale. Uopšte ne znam sa kog je sajta ovo poručila. Prelepe su, kao zlatne sa ovim biserom. Prelepe. I ovde sam otvorila, jao što je lepa kutija. Jao što je lepa, ovo će tamo ne bude sad kad renoviram stan za ovu komodu, za nakit. Preslatka je. Ima i ogledalo. Baš je lepo. Pa hvala Ninoslave, jako si me obradovala sa ovim. Ne znam šta da ti kažem, puno ti hvala. I evo poklon od sina i od Saške. Jako lep držač za one male svećice. Ako znate, one što se pale ovde gore da stoje, prelepo je. Taman imam da opremim novu komodu sa ovim lepim stvarčicama. I samo da vidim šta je ovo. Izvinite što ja ovako. Ovo je neka kutija. Jao, šolja lepa. Joj, što je slatka. Baš je lepa. Prelepa je. I ova kutijica, kako je slatko upakovano. Prelepota. I ovde, sve u istom tonu, roze, jedna krpa za sudove koju je greota koristiti. Tako da, sve u roze poze fazonima. I dužna sam vam ostala da vidite ovo iz Amerike, što sam inače poručila od Nine. Ovo je čuvena Banana Bright Eye Cream.
krema za područje oko očiju. Izgleda ovako, ima 15 ml i ovo je full size pakovanje. Ima sve najbolje ocene na sajtu i uopšte kod youtuberki opšte poznato da je ekstra krema za to područje. Ovo sam isto naručila, sad je upakovano skroz, pa neću sad da odpakujem, kasnije ću da pomirišem. Javljam vam utiske, Endless Weekend, Shea i Vitamin Body Lotion i ovi mali sanitizeri koji pretpostavljam da predobro mirišu. Ovo je Waikiki Beach Coconut i ovo je Honolulu Sun. Pretpostavljam da su neki lepi morski mirisi, tropski, sad za leto. Ovo mi uvek treba i zato sam naručila, bilo je nešto povoljno, set od 5 komada. Tako da, ne znam, hvala ti Ninoslave, ova sveća me je oduvala mirisom. Jedva čekam da upalim da vidim kako miriše. Evo me u tržnom centru Bazar. Ovdje sam došla da se vidim sa Lekom, sa Lelicom. Treba da idemo na kafu ako me ne ispali. Rekla je, pre pola sata me zvala, kaže, zovem te kad sam blizu, i ona nije zvala, ja sam imala još nešto ovdje da obavim, preko ajde da dođem pre nje, nema veze. Tamo malo da prošurljam, da pogledam što ima po buticima. Htjela sam da vam pokažem. Ne znam da li možete da vidite, maskara, ova pastelova što mi Nina poslala je predobra, predobra. Tako da, ide malo u razgledanje, pa se javim kad se vidim sa Lelom. Pogledajte ko je sa mnom. Ćao, ćao. Došli smo u Walker, našli smo se u butiku i evo ga moj poklon. Ne mogu sad vam pokazujem, ali Leka mi je kupila haljinu. Ja tela da je kupim, ona kaže ja plaćam. Da. Tako da... Ja sebi sam kupila istu haljinu koju ima sad. Jeste, ona. Ovu koju ja imam tigrastu, samo kraća. Vidjet ćete, sliku ću da stavim pa ćete vidjeti kakve smo, ko sestre. Da. Inače nam govore da ličimo, znaš. Da, jeste, uvek misle da smo sestre. Da. Što najveći fazu sad me mešaju i sa Ninom, kažu da ste vi sestre. Sa kim god sam ko sestra, sam ja rekao tako univerzalno, nemam pojma. Tako da evo, kafica je tu, naručile smo klopu i malo ćemo da se opuštamo. I stigla klopica, grilovani pileći file sa povrćem grilovanim. Leko, što ti jedeš? Ja sam i dalje na dijeti, na keto dijeti. Ali i to izgleda ovako. Da, ovo može da dođe u obzir, ali krompir nikako, ali moram malo. Da probam jedan, da znam za ubuduće. Dobri su. Nisi luda. Nešto kiselo. Ste stavila ovdje nešto? Nisam. A, limon. Uzela si baš taj koji je. Limonom. E, hajde da vam se javim. Novi je dan. Ja sam obukla novu haljinu koju mi je Lela kupila za rođendan. Prelepa je. Lepo mi stoji maslinasta boja. Iskreno, još je vlažna dole. Ja sam je sinoć, to jest jutro sam je oprala, ono na 15 minuta, na 30 stepeni. I još je dole malo vlažna, ali morala sam da je obučem, idem na važan sastanak. Idem na sastanak sa pevačicom Jasnom Đokić. Ostvarit ćemo jako lepu saradnju, vezano naravno za moju kozmetiku. Tako da baš se radujem što ću upoznati. Idemo sad na kaficu. Tu jedan kafić, pošto ona isto ovde iz Žarkova. Ostvarila sam saradnju i sa glumicom Nevenom Šarčević, tako da i njoj danas stigao paket. Tako da se baš radujem. Idemo Jasne i ja da napravimo neki lep snimak. Ne znam da ću za YouTube, da ću reći da imam YouTube kanal, jer ovo je onako, neću da mešam babe i žabe, posao i zadovoljstvo, ali u svakom slučaju ako bude htela, ako budemo došli do te teme, možda nas i vidite zajedno u nekom od narednih sekvenci. Aj, ćao! Tropical Kiss. Posle svakog tuširanja, nanesite ovaj body lotion za telo i mirišite na lepo. Mnogi moje prijateljice me pitaju kako sam očuvala ovako mladalački izgled. Ja moram da kažem da su to za to da neki način zaslužni geni. Ali, moram da kažem takođe da godinama već koristim ovu kremu od Smilja, koja je lagane teksture, koja je savršena i za dnevnu i za noćnu upotrebu. U sebi sadrži ulja od koštice maline
i ulje od šargarepe. Krema je fenomenalna da se koristi odmah posle seruma koji stavljam tokom jutra. Svakog jutra, znači, prvenstveno ovaj serum koji je lagane teksture i ima još jače dejstvo, duže upire u kožu i moram da vam kažem savršeno pegla bota. Prezadovoljna sam serumom. U večernjim satima stavljam ovu kremu od Smilja, koja ima potpuno istu teksturu kao i serum i stavljam je 2 sata pred spavanje. Fenomenalna je podloga za šminku, tako da sam zaista prezadovoljna ovim brendom sa kojim sarađujem skoro već 2 godine i brend je I and Face. Tako da, od srca bih vam to preporučila ako želite da ostanete večito mladi. Jer znate šta kažu, da je Smilje cvet koji je cvet večne mladosti. Evo me u autu, na parkingu, čekam Jasnu Đokić. Videli ste da sam išla na sastanak sa njom, nismo ništa snimali, ali obećam da ćemo snimati danas. Pozvala me da idem sa njom i Viktorijom na promociju i sa Suzanom Mančić. Idemo na promociju jedne knjige. Biće nam, nadam se, lepo. Idemo u Knez Mihajlov u centar. Sad čekam da siđu. Idemo tamo, vidjet ćemo kako ćemo se provesti. Gledat ću malo da vam snimim. Evo mačkice. Stigla u centar. Evo nas na Obilićevom vencu. Idemo. Idemo na promociju Knez Mihajlovu 1. Knjige u Knez Mihajlovu 1 na knjigu Greh bola. Promocija knjiga Greh bola. Suzane Mančić. Nije knjiga Suzane Mančić, nego Rebeka Kambeta. Jao, to sam gledala, to onaj mali rom što je... Ja ne znam. Yes. Znam, sad ću ti ispričam ko je. Ćemo da vidimo ko je. Da. Vidimo se na promociji. Ćao. Ćao. Dobila sam i jednu knjigu s osvetom. Ovo je vreme da nam Meti Kamberi, da počnem iz početka, ajde. Dobroveče, dragi prijatelji. Dobroveče, prijatelji dobre knjige, dobroveče, prijatelji Meti Kamberija. Došli smo večeras da se malo družimo i da se upoznamo sa njegovom novom knjigom. Grad bola je doživao neverovatan uspeh. I meni je veliko zadovoljstvo što sam otkrila jednog mladog čoveka koji je, po meni, jedan fenomen. Sećate se svi onog filma Milioner iz Blata. Meti Kamberi je mogao da završi u Blatu, ali Bog mu je dao talenat. Tako da je on postao milioner svojih reči. Sigurno je ispisao milion reči, milion rečenica, pišući svoj život, pišući život Cigana i Roma. Nemojte se ljutiti što kažem Cigana, nije ništa uvredljivo. Romski onako više... Kako bi ti rekao? Mislim da sam na savršen dobar način prikazao neki način romsku kulturu, što je jako danas nema mladih Roma koji baš ne pišu. I mislim da sam prikazao suštinu kako je to kada zapravo Romi žive na rubu siromaštva i generalno, kako je to kada jedan mladi, ambiciozni momak, Amirada iz Dunavke, iz mog romana, kako je to kad se asimilira srpskoj kulturi i to se iz njegovog ugla opisuje romsku kulturu i to je jako važno, generalno. Tako da, zadovoljno sam.
malo ćemo se igrati mikrofonom, čisto da i oni koji su ono, u onom donjem delu sale mogu da nas čuju. Matty Canberry je jedno veliko iznenađenje i u stvari jedan model kako čovek može sebe da izgradi. Kako čovek može da izgradi svoju sudbinu, kako može da izgradi svoj život. I kako može da pronađe u sebi to zrno talenta koje će se pretvoriti u grumen zlata. Nismo dugo čekali na novu knjigu koja je sada pred vama, Grad greha. Ja je nisam pročitala, ono da vam kažem, ali ću je pročitati. Ali Grad bola je na mene ostavio fantastičan utisak zato što je pisan neobično jednostavno, neobično ekspresivno, neobično slikovito, grubo, oporo. Nekada vas jedna reč udari u stomak, nekada vas jedna rečenica zaprepasti, blokira. Shvatite da život se odvija na nekoliko nivoa, da život nisu ni ove Terazije, ni ovaj divan hotel koji nam je pružio danas gostoprimstvo i ja se zahvaljujem biznis apartmanima Atera. Hvala svima vama koji ste došli. Hvala svima vama koji čitate, koji volite knjigu, koji volite pisanu reč. Jer samo čitanje nam otvara vidike i samo čitanje nam razvija maštu. Dok gledate film, mašta vam spava. Ali dok čitate knjigu, vaša mašta raste. Matty Canberry će imati još mnogo što da kaže, ali ja bih sada dala reč našem divnom glumcu, Slobodanu Bešliću, koji će pročitati jedan kratak odlomak iz knjige Grad greha. A svi volimo greh, zar ne? Ja volite greh? Yes. Izvoli. E, sada Matty me je zamolio da pročitam. Dragi Meti me zamolio da pročitam nešto iz prve knjige, za one koji možda nisu čuli. A i zbog... Da li me čujete ako ovako govorim? Uzmite mikrofon. Glasnije ili da uzme mikrofon? Uzmite mikrofon. Mogu da uzme mikrofon. Ne, uzmite. Jel me sad čujete bolje? Da. Pročitaću prvo jedan deo iz... knjige Grad bola, a želeo bih ja da napravim jedan mali uvod zašto sam ja ovde i zašto su moji studenti ovde. Priča između Metija i mene je počela tako što sam, kao i Suzana verovatno, uzeo knjigu, pročitao knjigu i tu knjigu dao studentima da je pročitaju u želji da mo... Da, Amiraga je sam u sobi u ovom trenutku i ja dolazim kod njega i dešava se scena. Šta hoćeš, Vanja? Mani se moj tetovaža. Amiraga? Vanja, mani se čorava pozna. Ej, još uvek te volim. Izađi sobi. A zašto si tako? Zašto me izbegavaš? Pa volao si i ti mene. Vidiš li kako pada kiš? Vidim. Nema nas, Vanja. Opravljena si ovakva kiša. Nema nas. Da, jedva mogu da te pogledam u oči. E, proći će to što osjećaš. Ja sam osjećao, a ti tada nisi marila. Pa zar više ne osjećaš? Kako ne svata ženska glavo, ne osjećam, samo izađi! Amiraga, moram da ti kažem nešto. Ako si me nekada i malo voleo, onda me pogledaj i saslušaj šta imam da ti kažem. Ajde, prestani da plačeš i glumiš neku koju iskreno voli. Ti si kurac! Ti u kurac veruješ, a ne u ljubav.
Ti jebeno širiš noge, ćerkama ćeš govoriti kako nije lako biti trolj. Mirago, žalo smo ovu noć da provedemo zajedno. Potreban sam. Sećaš se dana kad sam ti kao mala govorila da sam bila silovana? Znam da si kao mala bila silovana. Ali isto tako znam da si svoje telo nudila starim muškarcima za novac. Da si sve to radila dok si bila sa mnom. Jebote, još si se klela kako sam ti jedini. Miraga, pogledaj. Pogledaj me. Pa poznajemo se poprilično, zar ne? Tačno. Dobro, kajem se i žao mi je što ti te večeri nisam rekla. Šta da si, kurva? Pa sve smo ti mi žene iste. Vanja, ništa na svetu nije isto. Svaki čovek je pričao sa sebe. Šta si ti onda, a? Šta je s tobom? Jesi li ti kurva? Jes. A kad budeš umrla, hoćeš li tada biti kurva? Razume se, i ta ću biti kurva, ali mrtva kurva. Hvala. Hvala što ćete pročitati i neku treću, sledeću, i hvala što pratite jednog mladog čoveka kome je potpora i te kako potrebna. Naravno, nemojte se još razilazite, ostanite, popite nešto, osvežite se, Meti će potpisivati svoje knjige. Mi smo svi tu da se družimo. Evo da pozdravim gospođe iz Cepter kompanije. To me nekako htjela. I Banja Luka, eto, u Banja Luci imam sina, sam dobio, da ne kažem poslednjih, da će ovog bude još. Ali prošle godine sam puni 51 godina, sam dobio sina za Vaskrsa. Evo nas u Knez Mihajlovoj, gotova je promocija. I sada ćemo da idemo negde na Pićence sa ove dve lepe dame. Evo nas na obiliću u mjesecu u kapiću. Imamo čak i muziku od preko puta. Viktorija i ja se častimo sa pivom. Ja bih si probala. Naša damica pije, koje vino piješ? Ja pijem osam tamburaša. Piješ osam tamburaša? Pa živeli. Osam toga će da propela. Živele, cure. Još nam zapevaš. Osam tamburaša, s Petrova ravina. I osam sam se naježila. I završili smo ovo večer. Evo, šmizle su tu. Volim se duže. Ja. Te volim duže, nebe hiljada metara na nebu sam ja. Kad me pogledaš... Ti znaš te pesme, pa ne znam, posle drugog osam tamburaša ništa ne znam. Posle drugog osam tamburaša, to je to. Posle 16 tamburaša nema. Posle 16 tamburaša. Inače, belo vino u pitanju osam tamburaša. Nemoj to da objavljaš javno. Ne, neću uopšte. I ovde ćemo da se rastanemo i bit će kraj ovog vloga. Novi je dan, danas je... Koji jun, bože, peti, tako nešto. Sinoć smo bili na toj promociji, malo sam vam snimila da vidite, da malo da vam dočaram tamo tu energiju i prosto kako je to bilo.
mislim da je Suzana jako lepo, ovaj, naravno bi bilo još tu priče, nisam sve snimala, ali mislim da je vrlo lepo ovaj, dočarala knjigu i samog Metija Kamberija. Eto, nadam se da vam se dopao vlog. Ja moram da kažem da sam izuzetno ovaj, blagoslovljena i eto što sam dobila još dve nove prijateljice. Jasnu Đokić i Viktoriju moju, koja mi je, obe smo, sve tri smo tu u komšiluku i baš mi je drago što smo, što konačno imam nekog tu blizu, da možemo da popijemo kafu, da odemo na piće, da odemo na Adu na trčanje, pošto Jasna, ona je redovno u tome, pa rekla da će da me povuče, da malo ja, ali posle moraću, ne mogu još, ovaj, imam sad i puno posla. Tako da, eto, moj puno sam utisaka i baš mi je drago ovaj, da ona uskoro počinje i da radi i da peva. Biće tu još lepih promocija, događaja na koje ću ići sa njom. Tako da, eto, baš se radujem. Eto, dragi moji, da ne bude onako bez veze zatvoren ovaj vlog, da vam se odjavim, da vam poželim lep vikend, obzirom da je danas subota i vi ovo danas gledate. Da mi budete pametni, dobri, a mene čeka posao, svakako ću vam snimiti ovaj, možda nešto pre i posla ovog renoviranja, odnosno uvođenja ovog novog nameštaja u moj stan, u moj mali stan, tako da eto, ljubim vas puno i mi se vidimo uskoro. Ćao!